I ti meni jako fališ, draga. Prekinite da se grlite! Grljenje! Narode, skupili ste 60.000 lajkova. Dakle, upoznajte Ronijevu novu devojku. Ovo je za mene? A? Da ste vi doneli? Da! A šta je ovo? Jel mama zna? Želite li da vidite kako su bogati školarci proslavili rođendan tamne Ellen? Dakle, pomozite nam da skupimo 80.000 lajkova. 1, 2, 3... Cool, pripremite poklone! Kako se usuđuje? Tiho je. Nadam se da neće prizvati baku tamne Ellen. Jasno je. Ništa zanimljivo. Jeste li ga videli? Pošaljimo to svima, svi lupaju! Šta hoće da pošalju? Ukrala je moj album sa slikama iz detinjstva ponovo. Brzo priznaj šta radite! Šta to radite? Ništa! Hrmo se! Aha! Daj mi knjigu! Brzo! Osluškivanje je loše, zapravo! Znam, smišljate neke planove. Dakle, sada je moj red, koga to da perem? Sjajno, Grosa! Možda neurednog Geralda? Neuredni Geralde, brzo dođi kod mene, pitanje života i smrti, uzmi maminu odeću. Da, potrebno je, jako je hitno. Ko je to bio? A, niko. Možda se neko našalio. O, vidiš, niko. Idi, drugarice su poludele čekajući te. Ali ne dolazi kod nas! A radije bih se udario u glavu. Kakve gluposti pričaš? Znači ovako. Danas ćeš mi biti devojka. Ej, ne volim baš muškarce, izvini, ali razumem te sve i uz tebe sam. E, si poludeo? Samo mi treba tvoja pomoć da im podmetnemo. Ne razumem te uopšte. Jesi počeo da istražuješ ptice? Ne. Okej, devojke šalju jedan drugoj nešto i smeju se. Pa šta? Čuo sam da pričaju nešto i o tebi. Ne sviđa mi se to. Ako devojke nešto razmenjuju, sigurno je sramotno. Upravo tako. Dakle, presvući ćeš se u devojčicu i infiltrirat ćeš se u neprijateljsku vojsku. Zašto ja? Što ne ti? A ko će poverovati? Da. U ovo će poverovati. Nisam baš siguran. A preskočili smo neke korake. Ne, prirodna lepota, to je bitno devojčicama. Samo ću malo da popravim tvoju prirodnu lepotu. To je sve. Ti ovo nazivaš malo. Pa tvoja prirodna lepota nije baš savršena. Sad mi još kažeš da sam ružan. O, skini ovo, sve ću sam namestiti. Skidaj. Okej, prekasno, dolaze, smeši se. Ali ne želim. Neko je sa Rosom. Smeši se. Ko je to? A to mi je devojka. Kako se usluđuješ? Kako se
usuđuješ da nam ne javiš tako lepe vesti. Pa samo sam hteo da ju poznam sa vama. Kako čudesna kosa. Od nje bi se napravila savršena vudu lutkica. Hej, zašto je plašite? Osetljiva je. I gluvo nema. Nije gluvo nema. A kako ti se zove, devojka? Jadviga. Kako čudno ime, ali kosa joj je strava. A čekajte, moram da pričam sa devojkom nasamo. Jadviga, nisi mogao ništa bolje. Zbunio sam se, to je prvo što mi je palo na pamet. A jasna, to ti nije palo na pamet. Pažljivo, pokvarit ćeš Minku. Slušaj, koliko dugo će ti biti tamo? A jel se ljube? Sjajni rosi, Jadviga, fuj! Jeste li primetili kako je ružna? Naravno, faca kao upuća o kauč, čudovište. Pa da, užasna je. Da, ružna je, slažem se. Moram da radim domaći, a Jadvigi će biti dosadno. Možete li da je primite kod vas? Devojčica je. Ja bih baš rekla. Pa sjajni Rosi, iznenadio si me. Mislila sam da ćeš naći neko kao pametna Julija. Tako nešto. Ali nisam očekivala ovoliku lepotu. Prekini da se smeješ, Zlatareva, to je moj brat. Svaki muškarac ima pravo na svoj ukus. Uđi sa nama, pokazat ćemo ti nešto zanimljivo. Zar ne želiš novu frizuru? Treba mi nova vudu lutkica. Neka, hvala. Jesi saznao šta dele? Okej, ne vraćam se tamo. Sad znam kako se radi epilacija, koje je razlike između kreme za lice i kreme za ruke i ko se kome sviđa u našem razredu. Stani, stani. Jel se ja nekom sviđam? Veruj mi, bolje da ne čuješ ovo. Čak su mi nokte nalakirale. A slike? Nisi ništa saznao? Nisu spominjale nikakve fotke. Imale su svesku. Pitaj za svesku. Hajde, požuri. Koliko dugo će ti biti tamo? Ej, ti meni fališ, draga. Jadvika, koliko ćeš još? Čekamo te. A, grljanje. E, da znaš, tvoja Jana je jako cool i smešna. Cool i smešna. Okej, idemo. Pitaj za svesku, za svesku. Jana, imaš tako lepu kosu. Pusti nas da ti napravimo frizuru. Upravo, napravit ćemo ti klasičan bob. Možda ne bismo trebali. A ja ću da je šišam. Ja ću samo da se smejem. O, devojke, ne volim menjanje frizura, ne stoji mi lepo. Ništa ti ne stoji. O ne, moram da ga spasim. Prekinite, pustite ga na miru. Njega? Da, sjajni Ros, prihvatila sam strašilo, ali muškarac. Sve ste pogrešno shvatile, to je neuredni Gerald. Neuredni Gerald. I neuredni Gerald. Okej, niste puštale dečake unutra, čuo sam da nešto sakrivate, da šaljete nešto nama nekome. Dakle, dajte sve slike koje imate u vašim sveskama. Nema nikakvih slika! Samo crtamo karikature ljudi iz razreda. Evo ih! A sada imamo veliku tajnu! Šta želiš, damo moja? Želimo sok od grožđa i krofne.
Ali nemamo krofne. Pa onda će mi ih cijela škola doneti zbog takve tajne. Okej, okay, poručit ćemo ih. Nemojte krišom da se grlite. Vidiš, pogledaj. Možda su devojke već tamo. Znači tako. Jesi li lud? Moram li da... Moram li... Ne razumem te uopšte. Jesi li počeo da... Nasmej se. Jel se oni njube? Jako je strašna. Užasna je. Užasna.